Kao razlog proteste kojem je prisustovalo oko 1000 zrenjaninaca, organizatori navode ogromno povećanje nezaposlenosti, preskupe računa za komunalije i grejanje i smanjenje plate i penzije. A sve ove zahteve su organizatori zalepili na vrata gradske kuće. Prisutnim građanima se prvo obratio predsednik gradskog odbora nezavisnog sindikata prosvetnih radnika Dušan Kokot. Ovo je protest za osnovna ljudska prava i odraz borbe protiv zloupotreba vlasti, institucija, sistema. Razne vlasti pokušavale su da nas umrtve, da nas nateraju da mislimo da smo nevažni, nemoćni. Danas to više nije tako. Grupa ljudi koja je radila na ovom protestu nije imala potrebu da traži pomoć. Ljudi su sami dolazili. To samo govori da pravo na čekanje više nemamo i da se dalje ovako više ne može. Svi koji su ovde imaju svoju posebnu muku, ali sve te muke imaju zajednički imenitelj. Sve su produkt neuspešnih vlasti poslednjih decenija. Kažu da nema lošeg zakona ako važi za sve jednako. Problem je što ovde zakoni i propisi imaju lična ograničenja. Za nekoga važe, a za nekoga ne. Mnogo veći problem za svakog od nas nije beda koju živimo, već taj osjećaj obespravljenosti. Taj osjećaj da smo u našem gradu, našoj državi, građani drugog reda. Pod plaštom modernizacije i ušteda, građani Zrenjanina plaćaju najskuplje grejanje i najlošiji gaz. A rezultat toga su masovni zahtevi za isključenje sa mreže. Zar je to budućnost? Grejaćemo se kao tifusari u Drugom svetskom ratu. Sedećemo u hladnim sobama sa ćebetom preko leđa. Potrošačka korpa u Zrenjaninu je najskuplja. Grad je zadužen kreditom od 1.000.000.000 dinara. Organizuje se nekakvi besplatni koncerti. U Zrenjanin godinama nije došla ni jedna investicija, nije otvorena ni jedna fabrika, a građani nemaju čak ni čistu vodu. Čulo se na skupu, a šta kažu građani? Ovde smo se skupili zbog naših neisplaćenih zarada, a već imamo izvršenje već 7-8 godina. Sudije zatvaraju vrata, ne javljaju se. Stečaj još traje 6. godina. Advokati i direktori se naplaćuju. Mi ni dinare nismo dobili. Pa pokušavamo na ovaj način, makar ovim skupom. Koja firma? Trgovinsko preduzeće Banat prehrana. Ovde mafija vlada i nema niče, komunalije ne valjaju, ništa ne valja. Eto da sam došao. Niti znam koga bi trebalo, ovo je van stranačke, tako, kod nas. I da građani ovako nisu zainteresovani, nije mi jasno. U moje vreme, sve šta smo napravili, ovo. Pa došli smo da bi poboljšali standard penzionera, da se izborili za decu, za nezaposlene, kako za prosvetare dali podršku, tako i ovim celom, svim građanima. Zrenjanina koji su bez posla. Pa u principu da podržimo, mislim, ovu akciju, ljudi koji su došli, da damo neki svoj doprinos. Jel se dobro živi u Srbiji za mlade ovako ima? Pa ne, mi smo primer ove nezaposlenosti. Zrenjanici koji su se potom u koloni prošetali centrum grada kažu da žele da se bore za obnovu grada, čije vredne zgrade se ruše, za osiromašena sela i uništenu poljoprivredu i za mlade koji odlaze iz grada. Ispred gradske kuće simbolično je na kraju protesta spaljena zastava sa ispisanim mnogobrojnim obećanjima datim građanima od strane aktualne vlasti, koja nisu ispunjena.